Evo ide. Što su ove gole? Kupanje. Još nema tuš. Prile, umrla jedna koka tamo. Kokoška umrla. Moramo da ostavljamo jaja da nam se razmeđa koša. Ovo je ceo! Tušira se. Iz iskustva. Ali dobro. Matura! Znaš da joj, živote, metalice, joj, Nenade, Nenade, promišljeni, Nenade. Promišljeni, Nenade. Bilo jajno. Ne. Prijelo jebote. Ja, ne, ne, to, to, pa sad se stalno kupamo bazenu po kiši. Stavljajte sve tu. I ti onda, ti deli, brate, znaš. Stavljajte da deli, brate, i da ti deli sve. Da. Pa, ne, da se gradi. Tu i ne stane, ali? Tu i ne cijelu. Ne. Da nam ulaze svi, znači stoji znači, po spisku. Tako je, po spisku ne ulaze. Ajde. Po spisku ide sve. A ja ovo da se tamo, ne? Ha? Da ušte tamo. Ma da. Pa zari. Znači nemojte krasti, brate, neko ne... Aha, ostavljam ovde, a on dolazi sa spiskovima. Ostavljam ovde, a on dolazi sa... Ja ne znam da li je sam spisko. Sortiramo sve. Ovo je neko da se grabi sa sve. Da, ništa ne delimo svi na isti. Rekao sam, Zorko, idemo po spisku. Najbolje. Ostanem bez onoga, svi ćemo da budemo. Može. Može. Ukrili mi opet hranu, tri nedelje za redom, promenila sam dirište, stavim napolje u steku. Voda mi se radi sada. Ne, slušaj, onda nakon toga sam prebacila iza kreata. Pa čekamo još. Dobro. Evo, hlebove ovde. Daj hlebove ovde. Daj hlebove! Daj hlebove! Samo nemojte pet. Samo lebo. Daj lebove. Lebove da tuka. Ma bići, bići ovo okej. Ovde te stenine. Nešto po tepan, samo jedno. Jel ima još hlebova? Žvake stavljaj tamo da ne bi ne stavio. Tu, da se mi... Daj. Daj te stenine. Lebo, lebo. Lebovi. Daj ovde mleka. Zoko, nabacaj ovo jedno na drugo. Jogurt i mleko. Čekaj, sad ćemo. Ovde su kafe. Daj mleko ovde. E, cigare na jedno mesto. Stavi kafe kod sata gore. Daj još mleka. Dajte mleka. Daj mleko. Nemoj da uzima neko na kvarnu nešto. Ne može, stojimo. Evo ja ga da uzivam ovaj. Evo ovaj. Daj ovaj. Oni su pjese da vidim. Evo. Vidim sam. Pjese, evo. Dobro, ide još. Evo su euro kremovi, gde je plazma? Kristijane, stavi plazmu tamo. Pirinač, evo dole, ispod mene. Pirinač u kesama.
Evo ti ovo. Ovo je dobro. Pile, pile. Pile, evo su pile. Evo pile, bravo Mareš, kad god bih radio, bravo iz ovo. Da, ide još. Bravo. Ne, čekaj, ne znam gdje ćemo to. Pravimo mini prodavnicu. Ja, ja. Ina, gdje je piva? Ne znam, ali bit će. Još jaja. Daj, daj git. A, a da, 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 ja držim i ja, da ima. Čekajte malo, čekajte. Još, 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 ajde, daj jaja, brat. Pamtim, znači, kafu jednu, jedno pile, pet vodi, pet pašteta. To sam mu rekao. Ači. Milica, daj hleba. Uvite sad sliku da se gleda. Daj jogurt. Odajte se niko misli. Pati ovdje, što se ne pomoći. Dobro. Dobro. Pa ćemo se dogovoriti, da to znaš. Ja, ja. Ima naša tvorica ti. Zvezda. E, nemojte vi, samo dobijte, kjece. Šta je ovo, pirinač, evo ti. Dve musli, dve musli. Evo ti još, pirinač. Pa nema, stavimo ovdje s strane. Stavi ovo dva pašta. Evo, stavi tamo, ali ustavi. Krasac, ovdje su kafe. Daj ti te, šta će? Ti će prebašiti ja. Kečak i evo, tomatina. Kemiju, sklonite se strane. Kemija. Samo začni, stavi. Stavi karbonat, karijen. Stavi ovo, Kristijane, stavi ovo gdje je kvasi. Daj vam da stavi. Ulako, bez grabljenja. Ljudi, bez grabljenja. Jel to to, Marko? Nemoš. Na šestu me pušti, da. Daj, pesme vam. Mare, mogu ja, tri stvari imam. Jesam ti rekao šta? Ajmo po spiskovima.